Što ti da reklamiraš vakcinu? Ne, nije reklama, nego tu je sad problem, uplelo je se opozicija u to. Jer vidiš, kad je trebalo da se vakciniše, znači bolest dođe u grad, znači dođe i kod nas u Pećinu, to je normalno. Hoćemo. A što da ti se... pominjaš tamo selo kad nisi sam? Kako da ne? Koje selo tvoje? Kako da ne, majka iz Jalovića, iz Vora, otac iz Kokrištića, kako? A gde živiš? Živim u Pećinu. U Pirotu? Ne u Pirotu, u Pećinu, više sam gore. Moje sve gore. Mi smo četiri seljaka sa Stare planine, a četiri smo sa Belavu planine. Koji smo išli na vakcinaciju, obezbedili su, kaže, taksi da ni voze. Po drugi put kad je trebalo da primimo vakcinu, nema ni jedan. Uplela se politika, te ovo, te ono, te šta. Mi se ne bavimo politikom, nas politika ne zanima. I ostali smo početi nedovršeni. Tako da, a što vas nisu po drugi put vakcinisali? Sad smo samo jednu primili i ono je iteklo rok već mesec i po dana na nju. A koji je s tobom bio još? Bili smo skoro 6-7 čoveka i više na Staru planinu i taksi nas je vodio. A gde se vakcinisao? Na Babinzu. Tamo? Tamo, da. Što tamo? Pa tamo ja pripadam na Staroj planinu. Meni je otac iz Pokrištića, a majke iz Jalovića iz Vrša. A što na Babinzu? E pa tako, tamo ima ambulanta tamo sve. Pa kako si išao tamo? S taksi su nas vozili. A posle kad drugu dozu da primimo, oni se svi tih skutali, nema gdje nigde sad, evo. A prva doza je bila za reklamu? Ne, prva doza je, ja ne znam za njih kako ga oni računaju. E pa ovaj ga računao tako da ti je napravio reklamu? Ma on možda je, ali mi hoćemo da se vakcinišemo. Nama nije sporno to, mi hoćemo i dalje, ako smo nedovršeni.